Dobrodošli na kanal Fighter. Naš gost je Milan Vučković. Zdravo Milane. Dobar dan, pomože Bog. Milana mnogi znaju i kao Madmana, besan čovek, ogorčen čovek. Veoma. Iz vaše priče, Milane, saznaćemo zašto ste vi ogorčen čovek. Razloga ima i za ogorčenost, a ima stvari na koje morate da budete i ponosni. Milan je bio politički aktivista, uvek je aktivan, pravi fajter, rap muzičar, kažu jedan od rodonačelnika naše hip-hop scene i veliki pionira i tatu majstor. O tome ćemo posebno na kraju, zanimljiva je priča. Joj Milane, ne znamo odakle da pričali smo mnogo toga. Da, pričali smo mnogo toga u pripremi za ovu emisiju, ali možemo da kažemo da vi u životu niste štedeli ni sebe ni druge. To ima svoju cenu, to je koštalo. Da li možemo da kažemo u stvari u periodu 2000-ih još? Bili ste aktivista Otpora i bili ste bitan član predsjednika omladine Nove Srbije, tako? Da. I tu kreću u stvari prvi vaši životni lomovi. Hoćemo od toga da krenemo? Otprilike da. Da. Pa ovako, ja sam aktivista bio i pre 2000-ih, ali okej. Ta borba je započela pre 2000-ih od Kosova pa na ovamo, ali politička borba je započela upravo u Otporu, gde sam ja imao jednu ulogu koordinatora za sve moguće akcije u Smederevu i oko Smedereva. Znači, ne akcije lepljenje plakata, nego bukvalno ono kad moraš da odeš čoveku na kuću, a znaš da je taj čovek okoreli komunista i da neće da te primi. Akcije koje su bile visokorizične i takvih je bilo. Znači tu sam ja bio koordinator i neko ko je morao da balansira, znači s kim ide, da sastavi ekipu i da štedi svu tu decu koja su navrla, znači taj revolt koliko je naraslo, sećamo se, da ih malo izbalansira, da ih smiri, da ih skloni sa strane, jer svi znamo šta se tada dešavalo. Ali uloga da se zamerite mnogima. Državi, policiji. Tada još uvek nisu tako gledali. Tada su nas veličali, slavili, bili smo heroji. Još uvek. To kreće od posle, znači 2001. Da već krećemo, znači da upadamo u oči, da budemo trn u oku. Zbog čega? Prosta stvar. Svi se sećaju da je Otpor u jednom trenutku prerastao u političku stranku. Sad, Beograd je imao i njihove vođe za koje znamo ko su i šta su i dan danas, imao jednu priču koja, evo na šta je izašla. Mi iz manjih gradova, bar u Smederevu, i znam da su još mnogo ljudi, Požarevac, Niš, Zaječar, nebitno, ljudi sa kojima smo sarađivali non stop, smo imali jednu drugačiju, mnogo zdraviju priču, šta smo hteli da napravimo, ako dozvolite samo da malo objasnim. Da, naravno. Jer o ovome niko ne priča. Niko. Znači, Otpor, stranka, naravno, tad smo imali ogromnu podršku, ulazimo sigurno u parlament. Šta smo mi hteli? Da to bude stručna vlada. Jedini koji je nas podržavao je gospodin Dragaš, recimo. Ko? Gospodin Dragaš, Branko Dragaš. A, Branko Dragaš, da. Ekonomista, analitičar, jedan sjajan tip, Branko Dragaš, da. Jedino je on podržavao tu priču. Zašto? Mi smo ekstremno zahtevali, pogotovo kod nas na lokalu, da budu narodna kontrola, da se izabere, znači čestiti domaćin. Ne moramo mi da budemo. Mi sebe nismo stavili u prvi kontekst. Mi smo hteli samo da odradimo, kao što smo i odrađivali posao, a ima ko je pametniji od nas i stručniji. Međutim, desilo se ono najgore. Da nas je služba poklopila odmah. Služba bezbednosti, da. Odmah nas je, čim smo krenuli sa tom pričom,
Jer to je priča, sada oni to zovu direktna demokratija, to je u stvari prepisana parlamentarna monarhija, taj sistem, gde stručnjaci vladaju, znači da ne može jedan kafe kuvarica da ti bude u parlamentu, da ne može, znači da se zna red, da ima kontrole. Vlast mora da ima kontrolu. I to je moj ideal do dan danas, znači ono zašto se borim, recimo. Naravno, nas su tu odmah poklopili, skrajnuli, ugasili su nas, znači tada sam vidio prvi put kako to služba radi na mah. Nisu ostale, znači ono što kažu, ni peteljke od nas. Međutim, ja sticajem okolnosti, tada je bila priča, ako si u otporu, mora da budeš bar u nekoj stranci, zašto? Ako te uhapse, advokat tad po to nekom zakonu nije mogu da te brani, nego mora da budeš u stranci, da budeš kao aktivista stranke, pa će on na osnovu stranke da te brani. Ja sam tad gledao, svi ovi ostali mi se nisu sviđali, rekao, hajde, ja ću kod Velje Ilića u Novu Srbiju, to je bar iole narodna priča, šta ti ja znam, vodio je... Dobro, i tad je i Velja bio prodoran. Narodni čovek. Da, Znači, i nacionalna opcija i da. I ovako, kad čovjek logički razmisli, znači čekaj, ja imam ovu priču, znači imam ovu ideju, pa verovatno da će da je prihvati oberučke. Postajem predsjednik Srbije za gradski odbor i posle, pred kraj, ali dobro, o tom potom, šta se dešava? Koji u svakoj stranci, ona preletanja, tamo, ovamo, na sastancima pričamo jedno, znači ljudi, ajmo ovako. Znači, mi bukvalno radimo što je Tito uradio 45. Mi ih aboliramo, mi ih još i uzdižemo, znači dopuštamo da nam uđu u redove, da nam naprave haos. Tito šta je uradio 45. Sve one ustaše, sve one iz Handžar divizije je abolirao, obukao im drugu uniformu i pustio ih da prave haos. I to smo svi videli. Nećemo, znači to. S tim što je jedan deo stranke bio za to. Zašto? Pa i oni su ljudi, imaju pravo da se pokaju. Znate koja priča je išla tada? Da, da. Ogromni veliki pokajnici, čak su i u crkve počeli da idu. Da. I tu dolazi do razlaza. Znači do opasnog razlaza. Gde nije moglo da se smiri nikako. Ali nikako. Velja je slao te svoje neke deputate, neke ljude da nas smiruju, pa nemojte ljudi, ajmo da radimo, eto sad je došlo do promena, do kojih promena je došlo? Čoveče, znači lepo mu napišemo. Čoveče, stranka ti je puna komunista, koji nisu, znači, samo su nastavili da rade pod drugom bojom i zastavom. I ti to odobravaš. Tuc, muc. I onda smo ga naterali, došli, to su bile neke kongresi, šta ti ja znam, svuda smo ga upozoravali. Jedan put ja dospevam i na potpredsjedničko mesto na nivou Srbije, potpredsjednik omladine. Došlo je dotle da je on morao da dođe u Smederevo sa svitom, da smo im već unapred smislili, znači ljudi, ili ćemo da budemo čisti za primer, ili nećemo da budemo. To je bio dogovor. I tako ćemo da mu izložimo priču. Naravno, dolazi sastanak, objasnili smo mu sve. Čak sam ja sam kod sebe imao nekih 500 članskih kartica i dan danas, ja mislim da ih čuvam, ljudi koji su došli kod mene i rekli, druže, moja članska karta kako odlučiš? Za Smederevo, za Smederevo. Da. Kako odlučiš? Ti znaš šta mi hoćemo, znači celo članstvo, mi po odborima sastajali s ljudima da vidimo šta ljudi, možda, otkud ja znam da li je moje mišljenje Bogom dano, kao što ovi danas razmišljaju. Svi su bili složni da tako uradi. Velja je lepo došao. Prvi jedan i onako najveći primjer je ta jedna ekipa se grabila za one po firmama što je bilo privremene odbore. Krizni štabovi. Bravo, krizni štabovi. To se grabilo u najveće.
I jedna ta ekipa, hoćemo u komunalno, hoćemo u vlastu, hoćemo vamo, hoćemo u namo, mislili su da smo mi glupi ćoravi. Zašto? Jer su imali prodavnice za prodaju ulja, maziva, zna se već koja bi se tu kombinacija napravila, ali zna se i koja bi to ljaga pala na obraz. Ta priča neće da vam prođe. I mi mu to izložimo. Da je on mrtav ladan u oči. Što to vama smeta? Šta vama smetaju ljudi iz SPS-a? Znate, vi kaže koliko tu ima stručnjaka, koliko tu ima pametnih ljudi, što i da se ne pravi posao. Mi ga gledamo i ne možemo da verujemo. Veljo, jesi siguran šta pričaš? Znači, nema više na ti. Si siguran u ovo što pričaš i lepo mu pokazujem. Čak je i predsjednik odbora stao iza mene i pustio mene da pričam, kao predsjednik omladine, misleći da ću ja kao mlađi da mu dođem do mozga, da omladinac koji znate. Rekao, ja ovdje imam, samo ja, 500 članskih kartica, ali to nisu članske kartice, to su ljudi koji nisu za ovu priču i običali su ti, znači, istog momenta kad budeš podržao ovu priču, da ne možeš, znači, slobodno ne računaj više na Smederevo. Jer u Smederevu Nove Srbije više neće biti. On se odlučio na ovu drugu priču. Mi smo obećali, ono što smo odradili, što smo obećali, to smo i odradili. I evo, do dana današnjeg Nove Srbije, hvala Bogu, u Smederevu nema. Ali, to meni Nije oprošteno. Nije oprošteno nikako. I još jedna stvar koju bih hteo da naglasim na samom početku, da ja ovde nisam kao Milan Vučković. Da sam ja ovde kao građanin koji je, i na tome ti hvala, ali stvarno, znači, hvala od srca, iskreno, koji je dobio mogućnost da u medijima iznese šta se dešava, jer Milana Vučkovića ima preko milioni i milione po Srbiji, koji završavaju ovako. Znači, sad ćemo da ispričamo jednu priču, kako završavaju ljudi koji žele dobro ovoj zemlji, koji se bore za tu zemlju i koji neće ništa za uzvrat. Kako prolaziš kad digneš glas protiv laži, protiv nepravde. Znači, došao sam u ime tih ljudi. Znači, moja nesreća nije samo moja, ima ih mnogo. I ja mislim da bi trebalo, ako se o nečemu priča, da treba o takvim stvarima da se priča. Koliko znam, u tim godinama, i to je iz razgovora sa tobom, u Smederevu se pojavlja nekakva kosovska ekipa, je tako? Da. Šta je, jer tu u stvari počinju i tvoji problemi kada ih prozivaš? Naravno. Evo ovako. To su Srbi sa Kosova, da. I Srbi. I Albanci. Uglavnom ljudi sa Kosova. Znači, nebitno, nije mi bitno je da li je čovjek, da li nije. Bilo je, znači, Smederevo je poznato 18 nacionalnosti ili 24, ne znam tačno, da ne lažem, je u Smederevu. Smederevo je najveći izbjeglički centar u Srbiji, gde su još od 70. godina, kad su bila sva one ružne scene na Kosovu, se doseljivalo. Plodno zemljište, luka, železara, Dunavu, Smederevo. Prelep grad. Je bio. Međutim, drugi talas, nažalost, 99. Samo što 99. za razliku od svih ostalih, tada dolaze sa Kosova ljudi koji, između ostalih, skidam kapu i čast da neko ne pomisli nešto, jer znamo kako volimo da izvrnemo. Da. Znamo šta će da bude u komentarima. Ako nekoga volim te ljude dole sa Kosova. Meni je i rodbina sa Kosova. Ja jesam Smederevac i sve, ali imam rodbinu koja je dole na Kosovu. Skidam kapu poštenima i zna se gde su oni danas i gde žive. Čak ispričat ćemo to kako su završili pre nekog vremena taj kolektivni centar prihvatilište je naš gospodin predsjednik zatvorio, ukinuo narodnu kuhinju u Smederevu, zato se nema para.
Za stadion se ima para, ali za ljude koji zavise od tog kazana i koji zavise od tog sobička koji mu je dat, oni ne postoji, to nećete da čujete nigde. Ali dolaze i ovi drugi koji su dolazili, znači nisu dolazili na traktorima, nisu dolazili automobilima, dolazili su šleperima, kamionima i to u više navrata. I naravno sa tolikim novcem su ulazili u sve strukture i zaposedali sva ona glavna mesta u gradu. Od opštine, SUP-a, suda, pa do privrede. Mi smo bukvalno danas okupirani grad u Srbiji. Lako proverljivo. Znači, dovoljno je da svako, evo, ja vas pozivam kao gosta jedan dan da dođete, da prošetamo u opštinu, da prošetamo po SUP-u, da prošetamo po sudu i čisto da čujete šta sve će da vam bude jasno. Znači, to je ono što se vidi, što se čuje svaki dan najnormalnije. Gde su one priče kojima ćemo da pričamo? Da. I to je naravno najveći udarac bio kada su nam udarili na sud i na SUP. Na policiju. Da. Gde su naši momci koji su ginuli, koji su išli prvi, to mora da se zna, naši policajci iz Smedereva, Smederevci su jedan ogroman deo posla završavali doli na Kosovu. Znam lično jer sam bio. Ja sam postradao dole. Znam lično jer sam vidio i upoznao te ljude koji su došli. Znam ko su i šta su i kako su nabijali glavu u pesak. I kako je bilo, ajte vi pa ćemo mi da sedimo ovde. Čak ne ni za vama, nego mi ćemo sedimo ovde. Takvi su nam došli u Smederevo i krenuli sa svojim poslovima nečasnim i sa svojim širenjem kancera po gradu, a i po celoj zemlji, jer to je sada naša... Hobotnica. Hobotnica, eto, bukvalno. Bukvalno sada Smederevo je jedan od gradova koji završava sve. Znači u Smederevu se sve završava, i šverc, i dogovori, sve. Vi im niste oćutali? I to vam nisu ja nisam oprostili? mogao da oćutim. Da. Nisam mogao da oćutim, kao prvo tada i mladost i taj buntovni duh. Sve ono što sam imao u glavi, što imamo još uvek, mi jednostavno gledaš nepravdu, čekaj bre, stani. Pa jer ćemo ovako, ne. Pa, ja sam tad imao i sad imam još uvek tu ideju da moramo da se pobunimo. Da mora svako ko vidi, da mora da kaže, a ne da ono kao ćuti može i gore, ćuti samo da nisam ja. To ćuti nas je ubilo i dovelo pred prag nestajanja. Milane, kad dobijate prve pretnje od te nove ekipe? Pa ovako, 2003. 2004. kreće lagano, ne od SUP-a, ali iz tih opštinskih sfera, preko prijatelja, preko poznanika, Mićo, znaš, pa nije ti to baš pametno, to tako kreće. Nije ti to, pusti, šta sad ti imaš tu i ti oko tebe, tu šta ima to toga, znaš, ima tu vlast, ima tu sistem ima za koji će... sve. Ma da, to će sve, znači, pa to ne sme niko, pa to ima sud. Čovječe, koji sud? Koji sud, objasni mi. Znači, samo sam tražio konkretne, koji sud, ako ti službenici policije vršljaju, švercuju svašta, od narkotika pa nadalje. Ako brane kriminalce, ako prate sve ovo što se dešava, ti se dešava na očima, aj sad ti to meni objasni, daj mi neku logiku. Nema. Smederevski sud se pretvorio u partijski sud, gde ako treba neko da se osudi i presudi, šaljemo ga u Smederevski sud. Ako treba nešto da se zataška, šaljemo ga u Smederevski sud, van Beograda, van kamera, van... Izvini Milane, evo sad najnoviji događaj. Imamo masovno ubistvo u okolina Mladenovca. Mladenovac je beogradska opština.
a sudi se u Smederevu. Kao najpodobnijem, je li tako? Kako to? Evo ovako, biću slobodan, pošto već smo dobili te neke informacije, ko je otac ubice, šta se izdešavalo. Govorimo o masovnom ubistvu gde je... Da. Je unesrećeno mnogo ljudi i ko zna šta će sve tu još da ispliva. Čak nisu ni rekli da je u Smederevu te noći isto bila jurnjava i da je došlo do puškaranja. To je de facto, ljudi su sklonjeni u Smederevu, to je ono što su rekli, kao u Smederevu su samo sklonjeni ljudi koji su postradali na Mladenovcu. Ne, u Smederevu su to veče, posjedujemo i snimke, gde su bili specijalci, gde su se jurili sa nekim, neću da kažem tačno da s njim, ali šta traže specijalci, SAI i žandarmerija u Smederevu i jure se po gradu nekih 2 sata, to je celo Smederevo čulo. Ako se zločin, masovno ubistvo dešava u selima Mladenovca. 30 i kusur kilometra odatle. Da. Oni su ga čak i videli u Radincu, da je u toku dana autom divljao. O tome se ne piše. To se ne zna. Nije. Ja sam pustio, znači, ne ja, nego tu još mnogo ljudi na internetu je pustilo sve celu tu priču. Ta priča je pokopana u roku od pola sata. Ne sme. Ali, oni su njega doveli u Smederevski pritvor i u Smederevski sud. Ja, po mom iskustvu, ono što sam doživeo i što sam video do sada, i ne samo ja, kad kažem ja, mislim na mnogo veći broj ljudi. Možemo da budemo sigurni da će taj čovjek da prođe bolje, pa ne znam, biće smešno kakav će epilog na kraju da bude. Taj otac, to oružje, pazi, on nije mogao toliko oružje da nabavi, da on sad kao kupi, tu je neki mangup, mogu ja da razumem, oni su sad svi mangupi, kupe, ali vidi, neka provere brojeve oružja, neka provere, to je tata dono iz kasarne. I u Smederevski sud, naravno, jer znamo da tamo postoje dobre sudije i časne i poštene koji će sve to lepo da zataškaju da Sinčić prođe dobro. Da, nažalost, eto, ne verujem da biste i vi i ja volili da ste u pravu, ali nažalost... Ako bi nešto voleo bi da... Kulminacije osvete vama za vaše aktivnosti, za ukazivanje na probleme su 2010. kad vas i hapse pod optužbom monstruoznom. Da. Ako mogu samo da šta je prethodilo tome, mislim, to je još jedna od afera za koju verujem da je mnogo veliki broj građana čuo. Ukazao sam isto opet na aferu Indeks. Šta će afera Indeks u Smederevu? Da. Ako je sve u Kragujevcu, zašto se seli suđenje u Smederevu? U sigurnu kuću? Ja se vodim prostom logikom. Ja sam, ono što kaže seljačko dete, 1+1 matematika, ne bavim se visokom matematikom. I čitam ono što je između redova. Nas u vojsci imali smo jedan čas koji se zvao informisanje. Imao sam jednog general pukovnika koji je bio odličan, koji nas je učio kako da prepoznamo šta je laž i kako da čitamo između redova i na tome mu hvala. I te sam uvideo, pa smo onda imali aferu gospođe Jasne Avramović, inače naše dugogodišnje gradonačelnice, ja se izvinjavam gospođi Jasne, doktorke Jasne Avramović, časne i poštene gospođe, koja je imala aferu, inače prvo je plano medicina rada, krov medicine rada. I nikom ništa nije bilo jasno. Ljudi, šta je u krovu? Pa arhiva. Arhiva za penzioni fond. Znamo, javna tajna je bila da je, ako hoćeš penziju, možda imaš i 25 godina da si zdrav ko bi, zdrav prav, 3.000 evra. Znali su svi ljudi koji su
Samo dođeš i pitaš, nebitno, znači da li se znate, da li se ne znate. Toliko bilo javno. Dobro, i u ostatku Srbije se zna da je ona bila redak gradonačelnik koja imala izvršnu presudu. Da. I bila na vlasti. Da. To je ono kada Vučić kaže, ma ja ne dam bre njega. Znači on može da pobije celu Srbiju, ali on njega ne da. I nju nije dao. I šta se dešava? Ukazao sam, znači, zbog čega je plano arhiva. Ukazao sam na taj slučaj. I onda sam na kraju, kad sam izašao iz zatvora, ukazao i na to kada je došlo do presude, pošto su svi već bili osuđeni, presuđeni, bili su i po zatvorima, jedino je ona bila na slobodi i na vlasti, bukvalno rekao šta će da se desi. Ne zato što sam pametan, nego opet kažem, iz već viđenog, rekao sam da će Smederevski sud da je osudi na neku minimalnu kaznu, kao što je bilo, apelacija je oslobodila i ona je slobodna žena, znači, na vlasti. Napredovala je čak. I još sada je napredovala mnogo stepenica više i to ćemo spomenuti, on je sad glavni koordinator za ceo Podunavski okrug. Pa dobro. A zbog svega toga, naravno pokazivao sam ti kome sam se već i sa kim prepirao, od predsjednika države pa naniže, u svakoj vlasti, pogotovo sad u ovoj, to sve nije moglo da se zaboravi. Ja imam već otvoren sukob sa gospodinom inspektorom dole sa Kosova, za koga znamo sve šta radi i kako radi, i celo Smederevo zna. Da ja dobijam obećanje još 2005. godine, to sam već spominjao na nekim intervjuima, da ne davim, vjerojatno su ljudi upoznali, ali možda to i gledalci ne znaju, ja dobijam obećanje od njega da ću kad tad da mu padnem šak. Ja rekao, nikakav problem. Rekao, ako me uhvatiš, može, nikakav problem. Prošlo je 5 godina, svašta se tu izdešavalo, vjerovatno nisu više mogli da ćute na sve to. Hapse me jednog dana, pođi sa nama, pretres, šta ti ja znam, da je on meni obećava, sad ti kaže moj, to mi saopštava. I pri izlasku iz stana, klinac mi je tad bio mali, 2,5-3 godine. Pogledaj ga, od mene imaš 3,5 godine. Rekao, polako. Ajde, budemo da vidim. Taj dan me zatvaraju. Da li znaš zašto? Da. Po njihovom, ja sam jedan jedini diler na svetu koji je imao jednog kupca. Ja sam kao dilao narkotike. Rekao, dobro, iznesite dokaze. Svedoci, dokazi? Ne. Svedoka nije bilo uopšte. Njihova priča. Znači, ja sam sad sastavio priču. Neše, kriminalac i diler. I tog dana se našao sa nekim Perom Perićem i oni su napravili dil. Jedino što je istina u tome je da se ja sa Perom Perićem vidio u 12 sati pre podne. I tad je bilo ono kao pijaca, bukvalno, tu u kraju, gde sam od njega kupio glancnove patike Nike za 1000 dinara. I to je ceo moj greh. I on je me naravno optužio. Dobijam advokata po službenoj dužnosti koji je njihov advokat, pošto ja da objasnimo ljudima u Smederevu. Kada ti pakuju. Dovedu te, napišu prijavu, dobiješ advokata po službenoj dužnosti koji je njihov, uglavnom je to neki bivši pripadnik policije ili suda, znači njihov igrač, koji te kao brani i obećava ti svašta nešto. Dobijaš tužioca. U mom slučaju je tužiteljka Vesna, koja je bukvalno za svaki moj prekršaj gde je nešto bilo, bila i ona tu. Obavezno. I ne samo kod mene, kod mnogih. Gde god da je trebalo da se nešto progura bez dokaza,
ili da se naplati sloboda, pošto se zna i cena slobode, naravno, sve se to završava preko tih advokata. Advokat ti lepo kaže, vidi ovako, može toliko i toliko para. I to ne bi bio ni prvi ni poslednji primjer, znači primjera je mnogo. To će da vam posvedoče 1 milijardu ljudi iz Smedereva. Pričao sam i za neke slučajeve gde, recimo, čovjek bez jednog dokaza je otišao na 35 godina robije zbog ubistva žene, gde nije 2 puta prolazi detektor, 2 puta je prošao, njegovog DNK nema nigde, 3 DNK ženska na kablu kojim je udavljena i vezana, čovjek odlazi 35 godina na robiju. Takvih slučajeva ima X, Y. Ako ima u ovoj zemlji iole nekog normalnog koji radi u unutrašnjoj kontroli suda, SUP-a, ja bih ga zamolio da dođe i da prosto, znači ne treba tu nešto mnogo da se kopa. Dođi i samo odradi svoj rutinski posao. Pošto nam se gospodin Đuka, koji je u tom advokatskom nekom telu za kontrolu, evo ja ga ovim putem pozivam, a pozivao sam ga 1.000.000 puta na debatu, nije smeo da se odazove nikako. Evo neka dođe, neka mi se javi, pošto on tvrdi da su njegove sudije poštene, tužioci su pošteni, da u ovoj zemlji vlada red, rad, disciplina. Ja ga pozivam ovako, da ja i on uđem u Smederevski sud, da ću ja da mu obrazložim neke predmete, pa on neka proveri, pošto je vrhovni i stručni pravnik, neka proveri sve to, pa da vidimo na što će da izađe. Ali uz javnost i uz medije. Znači ništa je ono, ja i ti možeš da posle pričaš ili ja da pričam svoje neke priče. Mediji, tu, tap, izvadi mi taj predmet, daj ga vam. Evo, krećem prvo od sebe, neka izvadi taj predmet iz 2010. Dobro, odlazite u pritvor. Ja taj dan provodim, niko me ništa ne pita. Niko ništa. Bitno da su oni došli uveče negde, ne znam, već i veče je bilo 8-9 sati, 2 policajca, teškaša, gde su me, ali stvarno, pokvarili od batina. Samo su ušli, znači bio sam vezan za stolicu, pokvarili su me. Znači ja sam bio u fejtus položaju. Digli su me i izašli napolje. Posle pola sata dolazi gospodin inspektor sa kolegama. To je u stanici, je li tako? Da. Dolazi gospodin inspektor. Bre, Miljanče, ti nešto nije dobro, bre, šta ti je? Mu rekao, super mi, rekao, nego ove tvoje devojčice, kad ti ih proradi inat. Rekao, bre, bio kod devojčice. Rekao, što ti nisi došao, nego šalješ tu ljude? Polako. Samo ti lajkerče jedno, sad ćeš, kaže, ti tek da vidiš svoje. Bitno sam ti rekao da ću da te ufatim. Rekao, dobro. Ubacuju istragu, ima, hvala Bogu, dan danas živih ljudi, gde je to sve proverljivo, gde ja 20 dana nisam ni svetu s položaja mogu da se dignem, mokrenje krvi. Doktor koji radi u istrazi u Smederevu, čovjek koji bi trebao da leži doživotnu robiju, koji na duši ima ne znam koliko pritvorenika zbog nelečenja, naravno nije obraćao pažnju na mene, jer to je sve instruirano, to je povezano sve u jedan apsolutno savršen aparat koji funkcioniše bez problema. Nije obratio, znači ono nije teo da me leči čovjek, to traje 15 meseci, tu mi se i ruka oduzimala. 15 meseci? Da, 15 meseci je trajalo suđenje. Gde sam ja tražio, oni su kao od dokaza imali neke transkripte, gde sam ja tražio, dobro u redu, ako imate transkripte, molim vas da se pusti i da se veštači moj glas. Sam bio siguran, znam da nisam ništa uradio. Hoću da mi se veštači glas. Ne može. Pa dolazi do toga, to sam sve morao sam da radim. Znači, sediš u ćeliji i listaš one zakone, laički onako, pa šta nabodiš ako nabodiš. Ili od advokata nema ništa. Ja 9 meseci mu glas nisam čuo. Bukvalno ni glas jedan. Znači, bukvalno gledaš, izađeš, teatar, tužioc, advokat, sudija
I oni igraju neku igru, tu ispred tebe ti gledaš i ne možeš da veruješ šta ti se dešava, a tebi ne daju A da kažeš. Nemaš pravo ni nešto. Znači, ljudi, pokušali ubistvo, znači, prebili su me, odvalili su me od života, neće da me leče. Dokaze koje imate, tražim da se veštače, ništa. Na kraju, bukvalno na majke mi, jer mi mislimo, ti si bre bandit i ološ, 4 godine zatvora. I ja im uzabili. Na majke mi. Ono što prvo piše u zakoniku, da nijedan sudija ne sme po sudskom ubeđenju... A dokaz za te 4 godine su ti transkripti... Navodno. Da. A ti za koji nisu veštačeni. Ne. Nisu čak ni čitani. Oni su samo kao... A šta piše u obrazloženju? Kriv si? Po dokazima policije i javnog tužioca on je kriv. I to me je presudio, tad je bila ona... Izvinjam se. Reforma pravosuđa. Da. Tada su doveli sudiju koji je ceo život sudio parnice na nižem sudu. Bez ikakve da nekog srozam i da... Ali drugi profil, nije to taj, da. Doveden je na viši sud čovek koji... Ja nešto kažem, tužiteljka nešto kažem, pa šta ja sad da zapišem? Da. Ja mislim da je to dovoljno. Da. Doveden je tu, radi tako kao što ti kažemo i uživaj. I evo ga uživa. Je njihova osveta traje i u zatvoru? U zatvoru je tek posebna priča. Mislim, nije to neka osveta da sam ja nešto bio maltretiran i da fizički. Zdravstveno, od strane zdravstvene te službe, jesam. Tretmani, nećemo da te bijem. Što da te bijem kad mogu da te uništim na mnogo bolji način? Gde sam imao onu priču, gde su me stavili u jednom trenutku... to recite, vama su pronašli sliku Draže Mihajlovića. Da. Tako. I? Imao sam neku manju svađicu, naravno, ja sam kriv, jer to je neka fora, dođe ti cinkara ta njihova, pošto sad u našim zatvorima nije više onako ko što vaši gosti pričaju, nego je skroz 10. priča. Sada u zatvoru se pitaju pedofili, silovatelji, znači on ode lepo kod komandira i namesti ti igricu, razumiješ, ako si se posvađao s njim za najmanju glupost, ti popiješ sankciju, recimo 7. paviljon, strogo zatvoreni, ćao, zdravo. Gde, kada sam ušao u samom ulazu u 7. paviljon, pretres i nalože mi isečak iz novina Draža Mihajlović. Pa kaže, evo nam ga srpski junak. Mislim, oni već dobijaju, kad ti dođeš, oni znaju sve o tebi, znači gde si služio vojsku i gde si bio i šta si radio, sve oni to znaju unapred. Kaže, evo nam ga, kaže, srpski junak, pa gde si bre junač? Nešto ćuti, šta ćeš? Imamo, kaže mi, sobice za tebe. I ubace me u sobu sa vehabijama koje beše godine ubile žandarmerca dole u Pazaru, u onim šumama. Tu me ubace sa njih dvojicom, gde ulaziš u sobu, bukvalno ulaziš u Al-Kaidinu ekipu, po zidovima, one zastave, sve to njima omogućeno. Knjige o Bin Ladenu, sve im je omogućeno. Bukvalno sve. Jer oni znaju ko im je došao u ćeliju? Da, naravno. Kad uđeš, kultura je tako da se predstaviš šta, kako. Ogrešio bi dušu kada bi rekao da su oni imali nešto protiv mene, sad ćemo mi njega ovo, pa da maltretiramo. Ne, skroz korektni momci. Ali oni od svoje priče ne odustaju. To javno pričaju. To kad sam govorio jedan put, jeste, kaže, oni će baš ispred tebe da govore. Pa ne govore oni to samo ispred mene, da će kad izađu da naprave haos. Oni su to govorili ispred cele Zabele. Gde na šetnji, kada sretnu, kada vide njihovog kolegu,
ako Allah da, kad izađemo, da im naplatimo sve ove godine. Misliš da je neko reagovao na to? To je ono što boli. Što je... Ali noću kad treba da spavaš, na početku... Spavao sam, vidi, ne mogu da kažem da mi je bilo strah, nisu, ne mogu da grešim dušu, da kažem da su sad oni nešto, znaš, bili ekstremni prema meni. Ne, nisu. Nisam imao, znaš, taj neki problem. Ali kad uđemo u te neke priče, znaš, tu se već osjeti tenzija. Znaš, Kosovo, njihovo to delovanje tamo vam, znači, znaš, ono, krećemo normalnom pričom i nije na kraju... Nije prijatno, svakako je... Ne, nije prijatno i to su oni, to se tačno videlo. Odmah ulaze na vrata, po njih 6-7 sa pendricima, momci, sad PlayStation i mir i tišina. I da smo se mi onda na kraju skontali. Ajde ovako. Nema politike. U ćeliji. Ja poštujem vas kad klanjate, vi poštujete mene kad se molim. I okej. Ali znamo jedan i drugi, znači, kad budemo izašli napolje, pa kad se budemo vidjeli, onda ćemo, kako Bog kaže i kako nam dodeli. Može, u redu. Doduše nisam ja bio tu nešto dugo sa njima, ali opet kažem, nije to toliki problem to što sam ja imao, nego je problem što služba to zna, pošto u Zabili u svakom tom sistemu postoji DB. Oni sve to znaju. Svako slovo se zna. Znači ti znaš šta će taj čovjek da uradi. To je ono što i dan danas traje. Evo, za gospodina Žunića svi znamo. Moji prijatelji, brati i čovjek koga, jedan od mnogo retkih koga mogu da podržim politički. Šta je čovjek uradio? I šta mu se desilo? Prijavio je bukvalno UČK teroristu iz komšiluka. Saznao je sve o njemu. Otišao čovjek u službu da prijavi, bre. I šta mu se desilo? Upozoravaju. Ništaka, ovaj beži dole na Kosovo, menja ime. Ovaj opet prilaže dokaze šta je ovaj sve uradio i šta je planirao. Čak su, ja mislim da su našli i jedan deo oružja tu u stanu posle na pretresu. I jedan put priča se okreće da nije kriv UČK terorista u uniform, znači sve 1/1. UČK terorista u sred Beograda. Ne, ispada i okreće se priča. Nije on kriv, nego je Žunić kriv zato što ga je prijavio, zato što je Srbin i zato što je patriota. Šta, uznemirava javnost? Uznemirava javnost, da je, ja ne znam, da, čak su mu nakačili rušenje ustavnog poretka. Najteža optužba koja može da postoji u zakonu je ta. Čovjek je mogo, znači da nije, to je ono što sam ja napravio grešku. On je sve čovjek medijalizovao i tako se i štitio i branio, pa su mu još prišli još više ljudi i stali uz njega. To je moja greška, zbog toga sam ja i ovoliko nadrljio što nisam medijalizovao. Da sam medijalizovao, ja bih znao, kad imaš svaku reč snimljenu i mislo drugačije. Ali posle te skoro 4 godine, ili tako, krajem 2013. Izlazite u zatvora, pokušavate da ponovo sagradite život. Da. Šta je bilo, bilo je, nazad nije moglo. Potrošeno vreme, čak se i desilo, to moram isto da kažem, da po samom izlasku, onaj period od 8 dana gde mora da se javiš, da si izašao, ja sam se to uredno javio, i otišao do suda da podignem svoje neke stvari. Taj moj predmet je bio baš poznat. Otišao u pisarnicu, ogromna sala sa tim nekim ženama koje rade tamo. Milan Vučković, kako sam rekao, Milan Vučković, kao da sam rekao ne znam po ime. Znači to su samo glave. Ovako. I jedna od njih krenula se smeje. A ti si taj teoretičar zavere. Pa rekao sad da li sam teoretičar, da li nisam. Rekao taj jesam. Rekao ako mogu da dobijem telefon i sve što mi je oduzeto,
Može, nije problem. I tu krećemo u priču. Pa kako je bilo, šta, kako je, rekao, bilo je kako je bilo, rekao, vidjet ćemo sad. Pošto se ceo predmet vodio oko tog jednog broja i tih prisluškivanih razgovora, u međuvremenu, to sam zaboravio da spomenem, broj koji je oduzet, znači ta moja kartica, koja je stojala u sudskom depozitu, je aktivna non stop. Iako sam ja uhvatio, znači ja lično, kada sam predavao, otvorio telefon, izvadio bateriju, izvadio karticu i tako predao u onu zip kesicu. Što je procedura? Najnormalnija. Kesica mi se vraća, ja imam to saznanje, jer je i pokojni otac zvao, i supruga nevenčana, svi su zvali i non stop se javlja lik i baš je bio drzak. Znači, a kartica je aktivna, što ne bi moglo nikako da se desi. Znači, jedino da je neko uzeo karticu i mene je to čočkao, taj trenutak. Meni nije bilo ni do telefona, ni do čega. Samo da ih pitam gde je kartica. I ona vadi sve ono, kartica tu. Ja rekao, pošto sam ja teoretičar zavere i svašta nešto, rekao, znate da je ova kartica aktivna? Pa kaže, bit će aktivna sad jedino ako je ubaciš u telefon, mada čisto sumnjam da može. Posle toliko godina. Da, rekao, ja se slažem. Ja rekao, ajde ovako, da se opkladimo, evo, u ručak, bilo šta, piće, da sad okrenete taj broj, da će da bude aktivan i da će da se neko javi. To je nemoguće. Ajde da se opkladimo. Ali ako bude aktivan, da odemo to da kažemo sudi. Ništa više, samo da mu kažemo. Ajde. Žena uradi, zvoni, spusta slušalicu, ono nije tela da se javi. Pa ovo je aktivno. Rekao, šta ja pričam svo vreme i na sudu, i ovako, i sve ove godine. Ajmo ko sudije. Idemo kod gospodina Mladenovića. Dobar dan. Seća se naših lica koji su oterali na robiju, dobro se oni sećaju. To je ta podsvest kod njih koja će dugo da ih proganja. I gospođa mu objašnjava sve šta je, kako da je to aktivno. Daj, kaže, pa i sad i vi padate na te fore. I stvarno žena onako drčno. Ja nisam luda. Ja sam malo pre pozvala i znam šta sam pozvala i znam šta sam čula. A vi kao sudija, ako vas nije sramota, to bi trebali da uredite isto. Ajde, kaže, da vam učinim i sad on demonstrativno uključuje i speakerfon, zove, zvoni. Samo je bilo, opa. Rekao, šta je gospodin sudija? Teoretičar zavere. Rekao, sad sačekajte pa se javite. I frajer se javlja. Sud Smederevo ovde, sudija Mladenović, ko ste vi, šta ste, molim vas, i odakle vama ova kartica? A ja svo vreme držim karticu ovako ispred njega i mašem. Znači, to je blizanac kartica, dupla. Nešo, ako ti znaš, znam i ja. Ona je u neke svrhe koristila. Jesi uspeo da saznaš? Jedino što sam uspeo da saznam, da, samo da završim. Gde on njemu, vidi Mladenoviću, znaš kako si doveden ovde. Još jedan put pozovi ovaj broj, drugarči ćemo da razgovaramo, tap, kraj. Pa mi ovo moramo, pa mi... Rekao, šta moramo, sudija? Šta moramo? Rekao, to šta moramo, rekao, razmislit ću, pa ćemo da vidimo. Rekao, dobro, ovo zapamtite, nemoj posle da nije bilo, rekao, vi ste mi svedok, sve u redu. Rekao, molim vas samo da imam uvid u transkripte, jer me živo interesovalo šta je sve tu pisalo. Ja sam bio predmet neke akcije Morava 14, 15, šta ti ja znam.
čitam reči koje nikad nisam izgovorio. A transkripti otprilike izgledaju ovako. Red, kao nešto sam ja pričao, pa flomaster, zatamljeno. Pa pola reda, pa... Zatamljen. I tako ovoliko. Ovoliko. Znači, ne znamo šta druga strana odgovara. Tu se spominje i neka nafta, nešto, svašta, nešto, skroz nepovezano. I oni su iz toga izvukli da sam ja narkodiler sa jednim kovcem. Jeste, to je jedino što je pisalo, razumeš? Ali pazi, to je pisano. Oni nisu dozvolili da se čuje. Neka se čuje, pa nek idem 100 godina na robiju, bre. Se čuje da je moj glas. Ej, jesi na pijaci? Jes. Imam neke patike, sad ću dođem da pogledaš. Dobro. To je sve. Ceo naš razgovor. Plus precrtano. Plus precrtano, plus još dodato neki razgovori. Kao da si uzeo u centralu i da si nabadao. Kapiraš i snima. Na to je to liči. Da. I dođem kući, pričam s Ćaletom šta kako, sinko, kaže, pusti batalih više, vidiš da će zlo da napravi. Morao je život iz početka, ali tako? Mislim, šta, nepravda boli, ali od nje se ne može... Čime se sve tada baviš? Ja sam pokušao da... Taksi firmu je koliko... Ne, tada pokušao sam sve ono, ali što kažeš, bukvalno iz početka. Ajmo na biro, pošto sam elektrozavarivač, ali elektrozavarivač sa certifikatom ko stvarno treba nekim firmama. Biro, tamo, ovamo, nađem posao u jednoj firmi koja je pravila hale. To je traženo zanimanje? Da. Zavarivač, da. Ona je pravila hale, idemo u Šabac na teren, radimo neku halu za jednog lika, radi sa traktorima, ogromna hala, gde dolazi direktor i kuje me čovjek u zvezde, ja ga gledam, mislim, to je ono stvarno, znaš, za varioca, koji pravi varioc, takav posao je stvarno, znači, ono, nebitan, mali, sitan, prckanje. Čovjek mi kuje u zvezde da napravimo ugovor, ovako, onako, rekao, dobro, direktor, dišao, rekao, nije problem, ajde, napravit ćemo ugovor kad se vratimo za Smederevo, pošto posao trajao nekih mjesec dana. Rekao, ti mene gledaj još malo kako radim, ja tebe gledam kako plaćaš i kako se obhodiš, pa ćemo kad budem došao pa rafnemo tamo, vamo najmanji problem. Tako i bude. Vratio se za Smederevo i kaže, odmorite par dana, pa idemo na drugi teren, pozvaću te da se dogovorimo. Nema čovjeka. Posle nekih 20 dana, možda i jače. Sretem kolegu. Rekao, bre, jel ti javlja ovaj nešto, ćemo da počinjemo, ćemo šta, kako. Pa mi smo, kaže, već počeli, ali ti nećeš. Zbog čega? Pa, kaže, došao mu je prijatelj iz SUP-a, obrazložio mu neke stvari, pričali su, gde on izašao i kaže, koga smo mi zaposlili? Znaš, kao dobro smo živi, te nas ne poubija čovjek, nas nije digao u vazduh, bre. I tako, gde god da zakucaš. U Železaru, mi se izvinjamo, vi ste prekvalifikovani. Više sam kvalifikovan nego što je potrebno za tako. Da. I onda ja vidim sad, znaš, tu mi se daju neki argumenti koji nemaju veze s mozgom. I šta ćeš, kako ćeš? Ajmo malo privatno. Sve i svašta. Ako nađeš nešto na građevini, onda da nekom nešto treba. Ako treba ovo, ako treba ono, krenu tu čak i duvan da preprodaju nešto, da petljam, da automobile sam, pošto je Ćale imao nekog Renaulta, pa smo od njega krenuli sa preprodajom automobila, međutim to je solidno i krenulo. Tamo, vamo i dođemo do nekog stadijuma da ja otvorim firmu, taksi firmu. To je krenulo lepo nekako da funkcioniše, plus malo tetovaže, pa malo više tetovaže,
pa je došlo to da mogućnost da imaš i da napraviš reklamu, pa da skupiš ljudi i sa strane i svašta nešto, već se čulo i za ime i kako radim, šta radim. Sve se to već, znaš, neka ekspanzija se napravila da kažeš da sam ja mogu da, ne sad da živim nešto ono, ali normalno, da mogu detetu da priuštim da ono što treba, neki normalan život. Što se kaže, stao si na noge. Stao na noge, ali ja svo vreme iz tog revolta i tog bola, kad god nađi tako nešto, to ti probudi u tebi, vratite. Ja i dalje nastavljam svoju borbu. Znači, ja borbu nikad nisam prekidao. Vidio si... Znam, gledao sam dokumentaciju. I to veoma javno, znači pod punim imenom i prezimenom, ne sa skrivenih profila, ne mrmljanje sebi u bradu, nego, gospodine predsjedniče, gospodine premijeru, ti si to i to. Da. Vidio si kako sam učestitao Uskrs, recimo. Ne mogu, zato što gledam. Dobro, to si ti. Ja sam bio, kad sam izašao iz zatvora, Nešo, ja sam bio na tom kazanu Crvenog krsta. Ja sam socijalni slučaj. Evo i dan danas moja porodica je dovedena do provalije. I kako mogu da ćutim? Ne mogu da ćutim. Jer ako budem ja ćutao, ti budeš ćutao, ako se budemo vodili i dalje tom agendom, ćuti, može i gore, ćuti, nismo mi. Nestaćemo. Mi smo već ušli u tu spiralu nestajanja. Samo mi je krivo što ovaj narod to ne vidi. Neće biti ni nas, ni one šljive pod koju bi trebalo da stanemo, neće nas biti za toliko, a ni te šljive neće biti. I to odgovorno tvrdim. Milane, ti ne odustaješ? Ne. Ne odustaješ, ali ne odustaju ni oni. Ne. Hapsate opet 2019. Da. Ne odustaju i to je već ubačeno 2 brzine više. Gde mene sad, pošto je ovaj u međuvremenu, taj s kim sam imao sukob, naprasno penzionisan, vidio si kako se cela ta priča završila. Nekako se izvuko, pošto ima jaka leđa, ali sin mu se nije izvuko. I vidio si zašto je sve osumnjičen i šta je sve uradio jednom Olimpicu. A ja sam kriminalac. Što se non stop apostrofira. Dobijam informacije, prvo su počela opet ta neka govorkanja i pričanja na kolegijumima SUP-a, suda, opštine. Šta on misli? Da sam ja manipulant, da ja manipuliram širokim narodnim masama, da manipuliram čak i svojim rođenim detetom, da ga spremam da bude isti kao i ja. Da hoću nasilno da sklonim poštene ljude, i to si vidio kako su završili pošteni ljudi. Načelnik SUP-a, kako je završio? Smenjen je prošle godine, gde svi dokazi postoje šta je sve radio, čak i snimljen u društvu kriminalca, i to velikog kalibra. Načelnik kriminalistike i načelnik za privredni kriminal, koji je bio i u pritvoru, gde mu je nađeno 27 apartmana i dato je $500.000 evra da izađe iz pritvora i napravljen je sporazum, ok, sve ovo priznajem, samo nemoj dalje da se vrši istraga. Takve sam ja po njima navodno ljude pljuvao, prozivao. Tako si rušio državu. Da, tako sam ja rušio državu, poredak, sistem. Dokle je sad to stiglo? Posle tog... Pa ovako, ko prvo moram da spomenem, eto na mene ovakog, pošto sam ja danas invalid i nesposoban od 2017. godine.
mene je moralo da hapsi, mi ih zovemo ulično ninđe, pod punom ratnom opremom, panciri, fantomke, razvaljivanje vrata, zna se, znači kao što gledate kad su hapsili ove jake kriminalce, tako su hapsili mene. Znači, toliko sam ja opasan. Iako su znali da imaš ta pomagala. Sve se apsolutno zna. 2 marice, 3 patrolna auta, 3 civilna auta. A moja kućica je, tu gde živim, pa manje od ovog studija, pola tvog studija. Gde me tu, znači sve ono, po pojasu bacaju, tek su mi tu kičmu završili i ono malo što sam mogao i što sam osjećao, to je već obomrlo. Hapse me i u pritvor, dizanje nove optužnice. Optužnica koja je danas veoma popularna u Srbiji. Kada, evo, ja molim, neka ti se jave gledaoci, kogod da je ovo doživeo, jer ovo što ću sad reći, to je bukvalno primer kako se rešavaju ljudi koji bar malo lanu protiv vlasti i kako ih rešavaju. Veoma lako. Tako je prošao i Slobodan iz Inđije Vukašinović, tako su prošli mnogi ljudi. Pošto ništa za mene nisu imali. Ne mora niko ništa da ima za tebe. Jedino što su imali, to što sam ja koristio ulje. To nije bila nikakva tajna. Ja to nisam krio. Nisam hteo da pijem lekove i opioide, ne? Ja sam koristio ulje od kanabisa. Zbog bolova koji si... Jer ja dnevno, znači svaki dan, 24 sata, imam bolove. Bukvalno, 7 prštena su polomljena, dijabetičar, 2 infarkta preguro i još sve pritisak, sve to što ide uz sve te bolesti. Evo, znači vidi se i noga, na što liči malte ne predsečenjem. I to je moj jedini greh. Što, evo, koliko vidim, u svetu čak smo i dobili zvanično i od UN-a i od Svetske zdravstvene organizacije da kanabis skinemo sa liste opijata 2020. Najnormalnija stvar da se ljudi leče, pa i sam predsjednik je rekao, ajde da se setimo, pa nije imao 4 tone kokaina, imao 4 tone kanabisa. Za gospodina iz Jovanjice, za koga se danas tvrdi da nije nađeno ništa. Međutim, pakuje se optužnica. Ne da sam ja to koristio, da objasnimo ljudima. Zakon kaže da ti ako koristiš za sebe, jedino šta može, kako mogu da te kazne? Novčana kazna ili neka uslovna. Znači prekršaj, to je prekršaj. Ali, ako ti nabaci onaj član držanje, stavljanje u promet i prodaja, tad su već zatvorske kazne mnogo veće i deblje. Naravno, oni nalaze svog nekog tog svedoka da sam ja kao njemu prodao. Opet, simptomatično, Jedan svedok. jedan. Nije baš ni pouzdan, ali... Ubacuju tu kao još jednog, pa hoće, neće, pa ga na kraju izbacuju zašto da ne bude previše, pošto je i on uhvaćen za sađenje biljki, kao i ovaj prvi svedok, svi su oni uhvaćeni za sađenje. Pa im je rečeno napravljen je dil, to je ona njihova klasična priča, ti ovoga, znači samo posvedoči i ovo ide u fioku, ništa od toga, nemoj da se sikiraš. Diže se optužnica, ja sam u istrazi. Dobro. Tu dolazi opet do pokušaja ubistva, slobodno mogu da kažem, od istog doktora.
nisam imao pravo na lekove. Nisam imao pravo na lečenje. Moji paketi, kada suprug uspe nešto da donese, to je prepolovljeno. Ja opet nemam pravo da vidim svoje dete. Ja nemam pravo ni na što. Bukvalno ni na što. Ali sva sreća, ovog puta me je Bog pogledao, te sam imao advokaticu koja nije od njih. Slučajno je upala, jer oni su mislili da je mlada, tek počela da radi, nema pojma ništa, pa ajde kao njega, nju ćemo da mu podvalimo. U stvari ispostavilo se da je advokatica zakonik drži ovdje po danu po noći. Ali tužilac je isti. Posle 10 godina. Da, ista opet famozna Vesna, tako? I njena koleginica Olivera, sudija. Sudija. To je tandem snova. Gospodin Mladenović, gospođa Olivera i naravno Vesna. Da, i naravno Jay. I naravno Jay, bravo. Da, i naravno Vesna tera priču. Da. Ja sam nepodoban iz milijardu stvari. Ljudi, da mi, sad ona drži tu partijske govore. Ovaj čovjek je to i to. Ovaj čovjek, da sve stavimo ovo, zašto je osumnjičen, samo što nije rekla već presuđen, da stavimo na stranu. Kada mi pogledamo ko je on i kako, ko je i šta i kako deluje, on je rušilačka snaga ove zemlje. Na sred suđenja. Bože, kao 45. Na sred suđenja. U jednom trenutku ja i sudinica se raspravljamo nešto i došli smo do teme patriotizma i tamo vam svega. Gde sam ja slučajno nešto spomenuo da sam bio dole na Kosovu i da... A ko te tero? Ko te tero? Zašto bi ti išao dole? I zašto bi ti uopšte kao nekog branio? Da postoje ovdje institucije koje brane. Pa rekao, vidim koliko branite. I tek smo tu došli do tačke. To je sudinica koja je sudila Matejića, čoveka sa 4 dece. Čoveka koji u životu nije mrava zgazio. Dobio je rak jetre čovjek. Našao pored puta neku travu, našao seme neko, bacio kod sebe na plac da napravi ulje. Prvo, zahtevala je da promeni sudiju, pošto je sudija bila iz pokreta Irka. To je predmet u kome je nestalo 3,5 kilograma kanabisa. Nestalo je iz dokaza. Nema dokaza. I sudskog depozita u... Nema ga. To nije bitno. 4 godine. Nema veze to što je... To se ne važi. Da. Tu smo je bukvalno razobličili i nju i Vesnu. I na apelacionom sudu imao sam sreću da bude ekipa koja je realno videla šta je šta, kao da je ovo nema veze s vezom, vidi se šta je šta i ponište presudu i vrate na ponovno suđenje. Ali ona na kraju, to moram da spomenem, pre nego što će da me presudi, mi izjavljuje sledeće. Vidi ovako. Kaži nam od koga si kupovao i ja te aboliram za sve i za ubuduće. Pazi, i za ubuduće. Ili ti u prevodu pruži ruku, budi s nama i uživaj. I nastavi kao neki biznis. Mi ćemo sve da ti završimo. Da. Tu su drugari, tu su prijatelji. Prošle godine je meni supruzi isto prišao jedan od njih i što tako, bre? Daj, bre, da sednemo, popijemo piće, da se dogovorimo. A prvo,
su mi porušili stan, taj u kome sam živeo i uništili. Vidio si snimke na što ono liči. Da ne zaboravimo. Reci ti, a mi ćemo u opisu emisije da stavimo broj žiro računa. Ja molim i preklinjem ljude koji imaju mogućnosti, koji mogu i žele da pomognu, da ako mogu novčano da pomognu, pošto od cele ove priče i sve ove godine koje smo pretrpeli i šta smo sve pretrpeli, to nije bilo samo sudski. Znači, stisnuti smo sa svih strana i bukvalno smo doterani do prosjačkog štapa, ali i do izbacivanja iz kuće, gde najverovatnije, to im je plan, to znam sigurno, gde će mene da pošalju u zatvor, iz koga neću da se vratim, to je sigurno, jer tamo adekvatnu zdravstvenu pomoć neću da dobijem, a da njih isteraju na ulicu i da to dete... Njihova osveta će ovde prema tebi biti kompletna. Zato molim i preklinjem ljude, ako imaju mogućnosti da pomognu bilo kako. Mi ćemo u opisu emisije, kad pogledate emisiju, imate gore desno opis emisije, još jednom ko je Milan, teme ove emisije, imat ćete i broj žiro računa. Pa ko... Ja vas molim i preklinjem. Da. Tokom ovih 4 godine suđenja, znači ja i moja porodica smo doživjeli, to nisam spomenuo, da policija, zbog toga sam i morao da se odvojimo od njih, da budemo odvojeni. Doživjeli smo da nas maltretiraju na svakom koraku. Policija da upada kod deteta, da ih ucenjuju, da ih preplašuju, da svašta nešto. Nevenčanu suprugu su 2 puta udarali autom inspektori i obarali je. Meni je pucano na kuću, stan je razrušen i devastiran. Na kraju suđenja smo dokazali čak, znači bukvalno nema niti jednog dokaza protiv mene. Optužnica je pala u martu ove godine. Da. Ne, optužnica je pala 2020 i u ne znam kom mesecu, pa je to sve krenulo isponova. Tu su oni dodali još neku optužnicu pored, sa svašta nešto u epilogu. Nema nikakvih dokaza i to što su imali kao dokaze je po zakonu palo i izdvojilo se iz predmeta. Znači, nemaš pravo uopšte to više kao da ga nema. Čak ni to, znači, što sam koristio za svoje lične potrebe, i to je sklonjeno sa strane. Znači, ništa. Nema prodaje, nema ničeg, ništa nije moglo da se dokaže. Čak i svedoci, na kraju, kad su bili suočeni time da će da budu ispitani i da će da... Znači, vidi, imamo dokaze da lažete. A kad lažeš na sudu, robija nije mala. Plus što su oni sve već uzabili na odsluživanju kazne. Te su oni prostom logikom, čekaj što bi ja sad dobio još veću robiju, svi lepo izjavili. Kako i na koji način su došli da kažu da su kupovali od mene. Da ih je policija pritiskala, da je vršila nenormalan pritisak i obećanja su i davali. Čak jedan svedok je izjavio sledeće, i to pod punom materijalnom i svakom odgovornošću. Mene su uhapsili sa 30 i nešto valjda biljaka. Ne znam tačan broj. Dobili su me u sup. Pokazali su mi sliku Vučkovića na monitoru. Zapamti ovo lice. Kaže, ponudili su mi da sarađujem i da radim za njih. Advokatica je odmah skočila i rekla, samo trenutak, molim vas, objasnite saradnju i rad, jer to su 2 različita pojma. Pa saradnja u vidu, da, ja od tih 30 biljaka pola dam njima, pola ostavim za sebe, a od te ukupne količine da uzmem 5 biljaka nekih manjih, da spakujem
i da se javim Vučkoviću preko fejsa i da mu kažem, ej, Buraš, čuo sam da ti se lečiš, ne, jel hoćeš, evo ja ti poklanjam, kao ja sam dobar i kao poklanjam ti. I da radim za njih tako što ću da im dam procenat od tih biljaka. Pred sudom je to izjavio. Ja mislim da svako ko iole bar malo zna, poznaje zakon, da je sudija bila u obavezi da istog trenutka podigne istražni postupak. Da sve stopira. Znači morale da sve stopira. Logično bi bilo. Aha, dobro, sedi. Sve što je izrečeno tokom suđenja, ako sam ja rekao, ako je ovaj dečko rekao, eto, na primjer, to što je rekao, dotični je izjavio da je policija vršila pritisak na njega. Tačka. Što menja sve iz osnova. Znači, on nije izjavio samo da je policija vršila pritisak, nego čak upućuje na to da policija vrši kriminalno delo. Pa da su hteli još malo da istraže, prošlo leto naši policajci iz uprave Smedereva su zaustavljeni na Bubanj potoku kad je se desila saobraćaj, kada im je u gepeku bilo pun gepek narkotika. To se pojavilo na Pinku, što idu kao Kajron za svake vesti, ali pazi, pojavio se u tim vestima i nigde više. I nikad više. Pokušavali smo, Nešo, veruj mi, na sve načine da vidimo samo ko je to i šta, mada znali smo ko je i šta je. Čak smo dobili informaciju da je jedan od njih u istrazi. Jer šta će vidjeti, pazi logiku. Ti kao policajac ideš iz, ko zna odakle, Beograd, ne znam odakle, za Smederevo sa punim autom narkotika. Znači, ako si to pokupio u Beogradu, to beogradska policija radi, jel tako? Ne može da radi Smederevska. Prosta stvar. Zašto bi onda bili privedeni? Jer je bilo Smederevska policija, par pripadnika privedeno zbog bla, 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 bla. I na kraju u finišu, i pored svega toga, oni mene osuđuju na 3 godine i 9 meseci puta 2, skoro 7,5 godina. Bez jednog dokaza. Apelacioni sud je pre 2 nedelje to potvrdio. Sad smo se žalili Ustavnom i Kasacionom sudu. Čekamo njihov odgovor, mada znam kako će da bude, ali što je rekao Žunić, ćeraćemo se do kraja, jer ovo teram do Strasbura. Dokle god bude mogu da mrdam, dokle god budem imao snage u sebi, mrvicu, teraću dokle god ne isteram istinu i pravdu na videlo. Delo je gotovo nevjerovatno da posle takve izjave svedoka presuda bude... Čak nisam imao pravo ni na završnu reč. Nisam imao pravo da iznosim odbranu. Što je u zakonu. Ništa od toga nisam imao pravo. Znači, ćuti, sedi dole i čao. Presuda. Surova priča, Milane. Dobro, uputili smo apel ljudima da pomogu i važno je da će se ovo čuti. To je ono najbitnije i da, eto, ja molim sve koji su u istoj situaciji da dignu svoj glas, da ne ćute. Da ni, kada bi svako stajao u svakog, to je poenta cele priče, kada bismo svi stali jedan uz drugi, ne bismo bili u ovoj situaciji da jesmo. Sve bismo probleme rešili. Bukvalno, mi naš problem, svaki problem u Srbiji ovde možemo da rešimo u roku 4 dana, 5. Samo da imamo slogu. Ništa više. A to je opet sve na nama, na narodu. Da li smo složni ili nismo. Kao i uvek. Da li ćemo da živimo ili da nestanemo. Gledam po Smederevu sve te branitelje Kosova,
ko da te otme iz mojih grudi kosu, ali u kafani. Sad kada je bilo sve ovo, nigde nikoga. Ni u kafani više. Ni u kafani. Da. Naša tužna Niti da priča. pričaju, bar da su izašli demonstrativno, to je ono što me boli. Da su bar demonstrativno izašli na trg. Pa da bar nešto da se pobune. Ne oni. I ja bi ovako kljakav i polomljen stao uz njih. Ne. Sede u kafićima i kad se desi tako neki protest, sede u kafićima i smeju nam se. Smeju nam se. Ali njima je moguće da pruže ruku, meni nije. Da. Milane, hvala ti, ovaj razgovor moramo da nastavimo, ako se slažeš. Ja sam tu. Tak. Hvala tebi. vam. Hvala ti, Milane, još jednom. Ovo je bio Milan Vučković, hrabri Smederevac. Madman, ogorčen čovek, ali hrabri čovek. Milane, hvala još jednom. Hvala tebi i svako dobro ti želim. Uz vaš kanal Fighter.